Dobro jutro, dragi gledalci. Moje ime je Renata Milićević, a vi pratite prvi izveštaj o vremenu. Nedelja 28. april i kao što možete da vidite na našoj karti, danas nas očekuje pravi letnji dan, vedar sunčan, sa temperaturom iznad proseka za ovo doba godine, s obzirom da smo pod uticajem tople vazdušne mase koja nam dolazi sa jugozapada, pa će temperatura danas biti do 27 stepeni. Pritisak je danas iznad normale i on upravo uslovljava ovo vedro i stabilno vreme koje nas očekuje u Srbiji, dok je vetar slab južni i jugoistočni, samo u južnom Banatu biće malo jačeg intenziteta. Kada su jutarnje temperature u pitanju, one se kreću u intervalu od 3 do 15 stepeni, a maksimalne dnevne se kreću od 24 do 27 stepeni. U Beogradu je trenutno izmereno 14 stepeni, u Novom Sadu je 10, u Nišu je 7, Priština 7, najhladnija tačka jeste ovog jutra Sjenica sa izmereni 1 stepen, a najtoplije je trenutno, ako verujete, u Vršcu sa izmerenih 17 stepeni. Pogledaćemo i prognozu za naredne dane. Kao što možete da vidite na našoj karti, prvog dana sedmice i utorak i u sredu očekuje nas pravo letnje vreme sa temperaturama iznad proseka do 29 stepeni će biti u ponedeljak, utorak, sreda iznad 25 stepeni. Ono što će biti drugačije u odnosu na današnji dan jeste jak i umeren jugoistočni vetar, pa će sam subjektivni osjećaj biti da je malo hladnije nego što jeste, posebno u Vojvodini, Pomoravlju i Podunavlju. Od četvrtka meteorolozi kažu da bi trebala da bude kiša i lokalni pljuskovi, ali za sada to je samo predviđanje. Vidjet ćemo svakako da li će tako i da bude. A do tada iskoristite ovu nedelju lepo i prijatno, posebno u prirodi, pošto će da bude baš toplo i lepo vreme. Toliko od mene u ovome satu i vidimo se u sledećem. Dobro jutro, dragi gledalci. Moje ime je Renata Milićević, a vi pratite još jedan izveštaj o vremenu. A evo i kako nas to vreme danas očekuje. Kao što možete da vidite na našoj karti, ovog 28. aprila, vedro, sunčano i toplo vreme, temperatura iznad proseka za ovo doba godine, s obzirom da smo pod uticajem tople vazdušne mase koja nam dolazi sa jugozapada, pa će danas biti do 27 stepeni. Pritisak je danas iznad normale i on upravo uslovljava ovo vedro i stabilno nebo nad Srbijom, dok je vetar slab, istočni i jugoistočni. Jutarnje temperature kreću se u intervalu od 3 do 15 stepeni, a maksimalne dnevne od 24 do 27 stepeni. U Beogradu trenutno je izmereno 14 stepeni, u Novom Sadu je 10, u Nišu je 9, Priština 7, najhladnija tačka ovog jutra jeste Sjenica sa izmerenih 1 stepen, a tu nam i Vršac sa izmerenih 17 stepeni ovog jutra. Pogledaćemo i prognozu za naredne dane. Kao što možete da vidite, prvog dana sedmice, znači ponedeljak, utorak i sreda, bit će relativno letnje vreme sa temperaturama iznad proseka, u ponedeljak do 29 stepeni, utorak i sreda takođe iznad 25 stepeni. Ono što će biti drugačije u odnosu na današnji dan jeste vetar koji će biti jakog do umerenog intenziteta, a u južnom Banatu i olujne jačine. Danas iskoristite ovaj dan prijatno i lepo, s obzirom da će biti dobar dan za šetnju. Na planinama takođe je to letnje vreme, na Zlatiboru do 22 stepena danas, a na Koponiku do 15 stepeni. Toliko od mene u ovome času i vidimo se u sledećem. A kakvo nas vreme očekuje na cveti i narednih dana, reći će nam naša Renata. Renata, mislim da će biti baš lepo i toplo, je li tako? Dobar dan, Aleksandra, tebi i dobar dan našim dragim gledalcima koji su ovog časa sa nama. Tako je, očekuje nas vedro, stabilno i toplo vreme ovog 28. aprila. Sunčano sa temperaturom iznad proseka za ovo doba godine, s obzirom da smo pod uticajem tople vazdušne mase koja nam dolazi sa jugozapada i upravo će danas biti do 27 stepeni. Vazdušni pritisak je danas iznad normale i on upravo uslovljava ovo vedro i stabilno nebo nad Srbijom, dok je vetar slab, južni i jugoistočni, samo u južnom Banatu umerenog intenziteta. Kada su temperature u pitanju, ovim jutarnjim časovima kreće se u intervalu od 3 do 15 stepeni, a maksimalne dnevne od 24 do 27 stepeni. Trenutno u Beogradu izmereno je 17 stepeni, u Novom Sadu je 16, u Nišu je 12, Priština 8, a najhladnija tačka trenutno ovog jutra jeste Sjenica sa izmerenih 5 stepeni. Pogledajmo i prognozu za naredne dane.
Kao što možete da vidite i na našoj karti, od ponedeljka, utorka i srede očekuje nas pravo letnje vreme, s obzirom da će biti temperatura iznad proseka, u ponedeljak do 29 stepeni, utorak i sreda takođe iznad 25 stepeni, s tim što će jedino vetar biti malo jačeg intenziteta u odnosu na današnji dan. Od četvrtka očekuje nas nešto nestabilnije vreme. Meteorolozi prognoziraju da će biti kiša i lokalni pljuskovi. A do tada iskoristite dobro ovu nedelju kada će biti pravo vreme za šetnju za prirodu. Toliko od mene u ovome času i vidimo se u sledećem. Ula la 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 la